Kako si ga opustio? Da, pomoć, jako je tužan od početka do kraja. Goran nije gledao, ali morat će. I možda bi kako znaš? Super. Kako znaš? Vodim te u bioskop. Ovaj, od početka do kraja, s obzirom da ja Džaja naravno znam, jako je tužno bilo i bila sam s detetom i šta da kažem. Sve ja to znam, kako je bilo i kako je bilo. A da li misliš da je moglo nešto bolje da se prikaže u filmu? Pa, trebalo je malo više pesme da bude, ali baš ne. Mina, ova odjavna pesma, svi negde komentarišu da si možda ti trebala da otpevaš. Pa, tako to komentarišu, ali bože moj, cece to otpeva fenomenalno. Tako da možda bude prilike. Ja pa sad... da li misliš da bi bolje zvučala možda u tvojom izvođenju? Pa ne znam, pevo moj jedno i drugo dobro. Tako da, što da kažeš. A koji moment je bio najpotresniji? Da li ta 90 kurva? Pa sve, od početka do kraja. Pa po meni je najteže ono kad je bio dete u domu. To. Ja moram da požurim. Ne. Evo, Mina, ti si nas, da pređemo na stvar. Potresla si nas mala ova vest koja je objavljena, vezana za tvog partnera, ovo što se desilo, pa evo iz prve ruke, prvi put te vidimo evo sada posle pa, te dobro, vesti. Evo ja neću mnogo da komentarišem, da kažem da, da sam ja to uradila, prijavila, posle, to nije prvi put, znači to se dešavalo, trpela sam, čutala, htjela sam na najbolji način da se to reši, međutim, naravno da nije uspela i morala sam da se obratim, naravno, nadležima. Otišla sam, prijavila, prijavio se i on i njegova mama. U svakom slučaju, jako je ružno da ja sad pljujem po nekome sa kim sam ja već bila. Ja sam njega volela, bila sam iskrena prema njemu, dobra, sve onako kako stvarno treba. Međutim, kad neko ne može da razume ovaj posao, da pljuje sve tvoje kolege i da smo mi loši ljudi i ovo i ono, i da je moj posao ovakav i onakav i mnogo što što, ali stvarno ne bih da pljujem i da mu dajem na važnosti, jer ja mu stvarno želim svu sreću. A vama hvala na razumevanju i samo da kažem da je mnogo gore psihičko nasilje nego fizičko. Stop nasilju, žene budite pametne, prijavite svaki vid nasilja i muškarci naravno. I to je to, ja vam želim puno sreće svima. Hvala vam na svemu, na razumevanju i to šta bi mu poručila ovim putem? Puno sreće. Da li te neko od kolega? Šta i možda, nakon svega? Pa nije to bilo prvi put, Toni. Ja sam se trudila da ja sam u crkvi prišla i rekla sam mu da hoću da se pomirimo, da ono, ne želim početi da budem nisadni svađi. Međutim, on je i dalje nastavio po svome. Ja sam mu oprostila, ali ne bih više nikada. A znači to se dešavalo? Jesi sada muškarci li veruješ da ima negde, pa postoji negde kraj? Pa ne razmišljam o tome. Fokusirala sam se na svoje nove pesme i na moje dete. A da li te je neko od kolega podržao? Život ide dalje. Naravno, sve kolege. A šta ćerkica kaže na to? Ništa, ona... S tebe pružati najveći vetar u leđa? Ona nije upućena. Ona je jedno dete. Da li bi ponovo bila s nekim muškarcem koji ne podržava tvoj posao? Ne, nikada. Hvala vam.